lečilištu lutanja, na tvom pragu je dah rađanja. Knjigo života, jevanđelje, kada bi reči u tebi posejane iznikle u ružičnjaku, cvetalo bi cveće edenskog vrta. Ja, umivena vodom vidovačom, hodala bi po kristalnom gorom, nošena belim zrakom. Kada bi samo knjigu života, ove reči u tebi oživele, stopila bi sve lepote svetlosti svetlijoj od dana.